Sveti trojci, sveti desni, pomona, sveti Bože, sveti trojci, sveti desni, pomona, slava Otcu, Sinu i Svetome Duhu, sada i u veki vekova vekova. Amen. Gospode, pomiluj, Gospode, pomiluj, Gospode, pomiluj. Slava Otcu, Sinu i Svetome Duhu, i prisno u veki vekova. Amin. Oče naš, da jesi nebesi, da sjavsim da pride carstvo, da bude tvoje tvoja, jako u nebesi na zemlji, hleb naš nasud, da li ne šta nam dođe našija, jako vidimo što da je Bog za naši. Tvoje carstvo i sila i slava Otca i Sina i Svetoga Duha, sada i uvek i vekova vekova. Pokoj Hriste, Bože Tvoji slugu, i ti njih čuvaj u blaženom životu, koji je u tebi čovekoljubče. Upokoj o Tvome, Gospode, jer jeli si sveti Tvoju pokoj.